Zvezda imala raspored, danas je, da vidim tako, 5. novembar ili tako nešto, Crvena zvezda, koraci, minut 34 lopta za Panathinaikos, počela je sezona valjda krajem septembra, nemojte me držati za reč sad ovde kad, mi smo u 5. novembru, Crvena zvezda imala realno ukupno 3 gostovanja. Izgubila od Bayerna u gostima, pobedila Fenerbahče u gostima i izgubila od Spartaka i Subotice u Subotici. Da mi date takav raspored za Partizan, ja ga ne bih uzeo, ja bih dao ovakav raspored da mi bude poslednji mesec sezone, da igram sve kod kuće poslednji mesec sezone. Neko je mislio da treba nešto se zahukta, vrlo verovatno to je psihologija Vučićeva, pre svega pošto mu se režim raspada, da ne da je kupio suđenje, nego je kupio raspored sa očekivanjem da će Zvezda dobiti ovakvu neku vrstu eksplozivnog početka sezone. Tako da to sve miriše na to da se ušlo sa milionima evra u Euroligu, u sudije, zamislite sad organizaciju takmičenja, jer ikad naš klub imao to, znači oni će da igraju u Beogradu i sa budućnošću, razumete, su tu i u ABA ligu ušli, da jedan tim će kad, 8. novembra ili tako nešto, pa onda utorak tek u Dubaju da ima četvrto gostovanje u sezoni. Počela je krajem septembra ili kad je počela, ceo oktobar i evo ga doći do pola novembra, ali onda to ima svoje, razumete, probleme i platila sudijsku komisiju. Kako Zvezda suđenje ima ove sezone? Koliko je Zvezda utakmica izgubila sudijskim odlukama? Partizan od Barcelone ispalo izgubio zato što Panter izbacio loptu iz auta 7-8 sekundi pre kraja. Je Zvezdi suđen fantomski faul 48 sekundi pre kraja, kakav je suđen Partizanu protiv Olimpije Milano i da ne nabrajam ove sezone šta se radi. Jedina bolest je bolest Vučićeve Crvene zvezde i razumete, lopova Vučićevih koji prosto, razumete, ne znaju šta priča, znači, mislim, razumete, tako da pustite me Vučićevskog poštenja, znate, to je prosto to, sve je u redu, videćemo, razumete, videćemo. Da mi kažete gde ste pokradili ove sezone, evo 9 utakmica, jeste pokradili negde, a uporedite suđenje Partizanu, znači ne da je kupljeno Zvezdi suđenje, kupljeno je suđenje Partizanu, pod kontrolom, pa Zvezda će da bude prvak Evrope, svaki tim će pobedi sa 30 razlike. Evroliga će da donese odluku da Zvezda ni ne gostuje, nego da igra svi 38 utakmica u Beogradu, razumete? To je sve moguće, lige niko nikad nije imao da igra domaće takmičenje i da igra Evroligu i da od kraja septembra do ne znam kog, evo sad će biti 10. novembra ima 3 ukupno gostovanja. I neko šatro gostovanje Makabi u Beogradu koje nije gostovanje koje je namerno stavljeno tu da bi čorba bila gušća. Razumete me? Tako da nemoj da se lažemo. Prošle sezone Zvezda ovo nije imala, Partizan ne igra se juče Evroliga ovde. Znači ovo je bukvalno prilagođeno Vučićevim potrebama, kome voda ušima, pa mu treba sad malo da dobrovolji navijače Zvezde. Veliknica, to kad vi napravite kanal sa 75 miliona pregleda i 46.000 pratilaca, onda vi vodite to kako vi mislite da treba da vodite. Znate, onda ja postanem, razumete, portparol Crvene zvezde koji veliča Crvenu zvezdu, koja igra meseci po dana u Beogradu, sudio i sude kao da su Dream Team 92. Pa me vi onda, razumete, naučite mom poslu i šta ću ja da kažem i kako sam trebao da počnem i tako.